kako stvari stoje, ja ću dobiti opkladu. E sad, nije da mi je drago zbog toga, ali eto šta da radimo, tako nam je, tako nam se karte pomešale. Zašto to kažem? Zato što je ovo ovaj snimak koji kruži mrežama, snimak koji je, znači, pre neki dan, jer pored murala Dari i Dugino je ovaj dva bio snošena brzaka, tako da, u svakom slučaju, ako je počelo sad po ulicama, znači ipak i to se odigrava ispod Brankovog mosta, a Brankov most je ipak, kako da kažemo, krug dvojke, one kome svi koji jednom prođu ovom Balkanskom ulicom teže, jednostavno ako to sad počinje u krugu dvojke i da se odigrava u neko vreme, da to ljudi mogu da gledaju i snimaju, tu sad više nema ni blama i mislim smo prešli onu granicu, kako da kažem, i pristojnosti i morala i... Znači, ako počinjemo se parimo na ulicama, bez obzira da li su, mislim, u moje vreme, evo ti si stariji pa reci, ovo ja sećam, uvijek je bilo, znači, strasti, pa ali se bar tražila ispoljavanje, ali tako, tih odnosa na brzinu, ali bar se traže neki haustori, neka skrivena mesta da te ljudi ne gledaju, a ovo sada, znači, na samoj ulici gde prolaze tramvaje, gde prolaze automobili, pešaci, znači, sad to više nema smisla, jednostavno. Je to počelo po ulicama, znači da smo duboko zabrazili u celu ovu priču. Znaš što je meni tu, ja bih ti na brzinu rekao par primjera, po meni ovaj primjer dvojice geva koji imaju snošaj u sred grada Beograda i to pored murala, ajde, a posle toga i onaj snimak koji se isto kruži po ovim mrežama, ali to sam viđao i ranije, gde u Nemačkoj je intervjuisan ljubitelj opštenja spolnog sa životinjama koji priča kako voli tu kerušu svoju i tako dalje. Postavlja tako mnoga pitanja dokle smo došli i da li tu uopšte nekih granica ima. Ali šta je ono meni najtu zanimljivije, što bi se reklo, pitanje od milion dolara, a to je pitanje, na primjer, ajde da uzmemo konkretan primjer ovoga, to da su dvojica homoseksualaca imali tako polni odnos otvoreno u centru grada Beograda. I sada na ovaj taj klip, što bi se reklo, ti imaš ljudi koji će, na primjer, ovi stariji, jel tako, zaostaliji, koji će da se zgroze i da kažu da li je ovo moguće, ovo je strašno i tako dalje. I onda imaš oni koji će da kažu da ga i ne zanima i imaš oni koji će da kažu pa da, šta hoćete, eto, stigla su moderna vremena i to treba da se radi, nemoj da smo zaostali, to se radi i na drugim mestima u svetu, zašto sad ne bi bilo i kod nas. Ja sam prvi put imao mnogo, mnogo blaži slučaj, ali a to ti je ona procena da li je nešto nemoralno ili nije nemoralno. Pa ti kažem mnogo blaži slučaj. U Australiji je jedna u stvari srpska organizacija, ali koji su se pre rata zvali Bratstvo jedinstvo, bili su jugoslovenska organizacija. I kad je pukla Jugoslavija, oni su sad postali neki srpski centar, ali su bili uopšte poznati kao, kažem ti, oni Jugosloveni. I onda su oni pravili proslavu 8. marta, koji se inače uopšte ne slavi u Australiji. U Australiji ne postoji taj praznik 8. mart, ne pominje se, uopšte nema ga. Međutim, oni su sada nostalgično na druga Tita stavili proslavu 8. marta. I onda je u lokalnim novinama izašla reportaža kako je ta proslava prošla. I znači, proslava je bila tako što su naša braća Srbi i Jugosloveni došli sa svojim suprugama, naravno, za 8. mart i onda je organizator napravio iznenađenje, a to je bilo da je ono kad je atmosfera bila na vrhuncu, to je znači ono igranka, svira se, kolo se igra i u 12 sati specijal. Oni su doveli tu ovu striptiz igračicu koja tamo, to imaš tamo, platiš je na primjer 100 dolara ili 200 i ona dođe sa svojom opremom, ima i muziku i ona se tu skida se skroz, odigra taj svoj show program i ode.
to je, to možeš tamo to da iznajmiš, kao i klovna, na primjer za dečije rođendane. I oni su sada doveli striptiz igračicu koja se skinula gola na kraju, pokazala sise i tu čak imaš i sliku, pazi, organizatora koji se sliko sa njom. I onda sam ja, pošto sam i tamo bio ovako novinar koji je tako voleo da lupeta nešto, onda sam ja napravio ovaj na radio programu komentar koji je bio apsolutno negativan i ovaj rekao daj bre, mislim da li ima normalnog čoveka, na primjer, da i da ode na taj 8. mart, pazi, da ode sa suprugom i sada da se tu prikazuje striptiz. To je jedno po meni i vređanje tih žena, inače jedna, pazi, ipak smo, ne ide nam to, i još pazi u srpskom klubu, pazi, u srpskom klubu. I posle toga, pazi, posle toga dolazi meni jedan i kaže šta je se pisao, ono, šta se buniš, a ti ne voliš, kaže, gole sise, ti ne voliš gole sise, kaže on meni, te razumeš. Drugi mi je primjer bio kada su, što je meni strašnije, isto strašno ko ovi pederi, zato što sam neki vernik, kada su one, mi smo pričali o tome, kada su one dve pijane monahinje pevale na proslavi prvog rođendana uz veliki napis HPPPU Brzdau, razumeš koji sija, koji su sa pevačem u pijanom stanju i to u onim svojim odorama monaškim pevale pesmu Baje pevača, ovaj koktel ljubavi u kojoj se poziva za ljubav na trojku. I to je bilo objavljeno svuda, to je bio veliki događaj, znači dve pijane monahinje pevaju koktel ljubavi. I onda je na Pinku, pazi, došao tip koji čak se potpisan dole verski analitičar, koji je rekao da je to u redu, pa i one su žive, znaš, i one su, mislim, ljudi, razumeš, i one su osobe koje nekad treba da se opuste i da zapevaju i tako dalje, i to, kaže, to je simpatično mnogim ljudima. I imao si veliki broj komentara na ovim novinama, Alo, Kurir i ostalima, gdje su bile podrške za dve monakinje. Tako je u radu, u redu, dobro je. I onda sada ja razmišljam kad bi sada ovi pederi koji si ti sada našao, pa i ja pogledao, znači da objasnim opet slušalcima tu gadost, znači njih dvojica tu imaju neki seksualni odnos i to namerno, pazi, vjerovatno smišljeno, nisu oni to slučajno došli tu, nego baš da pokažu, evo i ovdje možemo to da radimo, u srcu grada, u krugu dvojke i tako dalje, što je naš koga kaže ovaj mleko pečajina jogurt guduva, ja sam poprilično ubeđen, pazi, da sada da ovi Pink ili Happy ili tako dalje, kad bi sada gospođa, neka voditeljka krenula sa svojim onim tamo stalnim gostima koji idu u krug da diskutuju događaje koje su bili, pa kad bi se ovo sad pominjalo, da bi tu garantovano bio neko koji bi rekao, pa dobro, eto ljudi, vreme ide, i ti ljudi imali su potrebu, možda nisu mogli na drugom mestu, ne treba njih osuđivati i tako dalje. Tako da, po meni, ti događaji, pa onda onaj što opšti sa životinjama, i on ti je i njega bi neko tu zaštitio. I onda po meni nije sada najgora stvar po meni što su te monahinje pevale, nego je najgora stvar da njihov nadležni episkop nije reagovao, a naravno nije se čuo ni patrijarh. Znači, meni je najgora stvar što ovo malte ne prolazi kao da je u redu. Da je u redu. I onda pomislimo da li ima crvenih linija. Ako mogu pederi da se jebavaju po ulicama, ako mogu ljubitelji seksa sa životinjama da pričaju o svojim ljubavnim vezama sa kerovima, ovcama ili tako dalje, ako smo došli do toga, onda stvarno da pomisliš ovi sveštenici ili ovi bogomoljci kad pričaju o tome da će po nekim znacima da nam se pokaže da kraj sveta dolazi,
onda stvarno kad vidimo tako nešto, onda pomislimo, e, da li je ovo kraj sveta ako smo do ovde stigli, da se zapitamo. E sad što je najgore, ovaj, nažalost, meni je najgora stvar što ja mislim da sam ja sa ovim mojim razmišljanjima, isto kao kod onog što sam ti rekao striptiza na 8. marta, da sam ja tu u manjini. Izgleda da sam u manjini. I baš sam danas opet pričao sa nekim prijateljem iz Australije, zvao me telefonom i ovaj, pa mi priča da je sreo nekog tamo našeg ovaj pisa koji je pisao aboriđanima, zato što se ja pripremam tu da napravim neki program za aboriđanima, pa mi nešto pričao o njima i onda sam pročitao neku knjigu gde se ti aboriđani koji su meni jako dragi i kad budem imao taj program ovaj, pokazat ću i vezu neku koju neko misli da i nema. Ne bi o njima pričao da oni nemaju veze sa nama, kažem. Ali vrlo zanimljivo kako ih je okarakterisao jedan autor knjige, najlepše u jednoj rečenici, a to je narod koji neće da se menja. To je u jednoj rečenici najbolji ovaj opis tog naroda koji neće da se menja, pa neće da uzima ovo što uzimaju svi i tako dalje. A mi smo najgori ovaj, mi spadamo među one narode koji se menjaju apsolutno sve što ide mi prihvatamo. Ajde što smo opanke sklonili pa uzeli nike i što smo skinuli naše pantalone i imamo farmerke američke, imamo majice američke, piše na njima, ideš po gradu sve na engleskom. Pazi, mi smo znači postali ta kulturna ovaj kolonija potpuno, pazi, potpuno uđi u samoposluku, Coca-Cola i tako dalje. Znači, mi smo sve prihvatili od ovih što može da se prihvati, za razliku od onih divljaka tamo koji neće. I zašto? Ja sam tebi tu i pričao to. Sad ne znam da sam otišao daleko, ali mislim da nisam. Kad sam bio u tom multietničkom gradu, ovaj Melbourne, ali što je najgore i ovaj Beograd postaje multietnički, vidim ja, onda vidiš da tamo svi nose te farmerke koji mi, koji ja i ti, jel tako, i majice i Adidas patike, samo ne nose Jevreji, koji imaju neke ta svona pingvini, one odela ili tako nešto, i ne nose Indusi koji nose one svoje tunike i nose i one na glavi one turbane i zavisi odakle su. I onda nešto me nije to ovaj, nisam o tome razmišljao, ali to je vidljivo. I onda sam vidio komentar jednog pametnijeg čoveka od mene koji onda kaže, a zašto, pazi, zašto svi mi nosimo te farmerke i majice i nike, a zašto ovi Jevreji i Indusi ne nose? Da li je razlog da su oni primitivniji narod za ostali? Ne. Zato što su to najstariji narodi, ako ne računamo na nas Srbe, jel tako, to su ljudi koji imaju 4-5 hiljada godina tradicije, a ne od juče prekjuče. I oni imaju tu tradiciju i teraju to svoje. I oni ne žele da se menjaju i da prihvataju to iz ovog sveta. Mi to radimo, ne daj Bože, pazi, ne daj Bože. I ovi pederi koji nam stižu ovaj, su ti najbolji ovaj, dokaz, oni su vrhunac, pazi, svega. Po meni da ovaj Euro Pride, ako se održi, ne daj Bože, razumeš? Ovaj, ja mislim da će to da bude u našoj istoriji, pazi, do sadašnjoj srpskog naroda, koliko postojimo, ne znam, godina, da će da nam bude to vrhunac koji smo napravili, vrhunac bluda i ovaj koji smo i pravili smo i pre toga. Kad gledaš ove reality programe, tu stvarno ima svega, imamo i prostituciju, imamo ajde i narkomane, svašta, to sve je u to u redu, deo je modernog sveta, ali evropsko skupljanje sodomista na jednom mestu u glavnom gradu, tu smo nadmašili sebe. Tu smo napravili, teško da nešto posle, onda se razmišlja šta može posle toga, možemo po meni da napravimo sada neki pride ovih ljubitelja koza,
ovaca i kerova, razumeš, i njiva da napravimo da oni, na primjer, dođu svako da povedu onu kozu, vuče, ovaj vuče kera, i da oni, pazi, a zašto i oni ne bi imali pravo, i oni, pazi, ljubav je tako iznad svega, pa i oni ljudi, pazi, zašto da im se brani ovaj, da vole koga hoće, i zašto mi ne bi poštovali njihovu različitost. I po meni to je ono što bi trebalo da se organizuje za jedno, možda još nije sazrelo, ali je za jedno 5-6 godina, znači ovaj Europride ljubitelja odnosa sa životinjama. Tu bi nadmašili verovatno ovo sa pederima, ali i ovo je ovaj stvarno jedan odličan rezultat. I sad ajde kad si naveo na tu temu, pa da mnogo ne mešamo teme, ali pazi što meni ovako zaprepašćuje. Ja sam danas gledao, znači snimak, kako bi rekao, sa televizije N1, gde je gošća, mlada, simpatična devojka koja je iz ovog pokreta Moramo, i ona je predstavnik, poslanik u gradskoj skupštini. I sad prvi deo razgovora, ona sasvim lepo objašnjava situaciju, ne znam koliko, ajde slušalci, onda će da bude zanimljivo, o tome kako je na sednici skupštine divljo potpuno Branko Kockica, Branko Milićević, jeste tako zove, koji je odavno veliki fan Vučića, da većeg nema, pa ga je sad Vučić častio time da mu je dao mesto poslanika u gradskoj skupštini. I ona je lepo objasnila da je ona bila na nekoj toj sednici gde ovaj Branko kao najstariji predsedavao, i tu su bili predlozi za nove imena ulica, pa je Branko pročito da SNS, jel tako, predlaže da imamo sad Egipatsku ulicu. Egipatsku. Pa je ova devojka pitala tamo, a koja ulica se sada zamenjuje sa Egipatskom, kako se zvala ona ranije, to je predlog za promjene imena. E, ovaj nije znao, pa mu je ova rekla, pa stani, nemoj sada daješ predlog ulice, nego da vidimo zašto je to egipatska bolja, šta je bilo ranije. I on je tu počeo da vriče na njih, i čak je izgužio onaj, kako bi rekao, papir koji je imao, i gađao ih tim papirom. I onda lepo devojka objasni koje je to divljanje u skupštini, koji su kreteni iz SNS-a, koje je to jedna, kako bi ti rekao, potpuno razorana banda, i da tu ne može ni da se radi. I pazi sad, i tu sad ona to objasni, i sad ako tu staneš ovako, ako tu staneš i onda pomisliš, e, dobro, evo ovi moramo, hvala Bogu, da imamo, ajde, među ovim Dačijem i, ovaj, i socijalističkom partijom i ovim kretenima SNS, SRS i tako dalje, da evo imamo jednu fini devojku, razumeš, iz tih Moramo, znači jedna moderna partija, znači da ne idemo više, ovaj, da imamo i neke normalne ljude u celoj ovoj ludosti, kao što je ova devojka. I pazi sad, ona nastavlja sada priča, sad je to završeno, o Prajdu, pazi, o Prajdu, i ova pita šta vi mislite, i ona kaže da mi svi treba da izađemo na taj Prajd. Da je to veliki događaj za Beograd, da je sramota da pojedine estradne ličnosti, ne znam koje od estradnih ličnosti, i kaže vladika Nikanor i njega raspali, kaže da oni imaju nešto protiv Prajda, i naravno onako sad ona priču kao da je organizator Prajda, da tu mi pokazujemo, ne znam, različitosti, pa kaže da su se to najavili mnogi evropski parlamentarci koji će da dođe, naravno shvatih ja, izgubih pare, tu nema dileme, i tako dalje. I onda, znaš, kad se završi taj ovaj razgovor s ovom devojkom, onda ja pomislim, čoveče, kome ovde da se veruje ovoj zemlji? Da li ovde ima, kako bi ti rekao, u ovoj močvari jedno parče suvog zemljišta da možda staneš? Da li ovde ima nekih zdravih snaga, ajde ne kažem da li ima privatno da ti znaš nekog čoveka koji je mentalno zdrav i tako dalje, ali da li mi u toj skupštini ili srpskoj ili beogradskoj, da li mi imamo jednu stranku, pa nek ima tri čoveka, pazi, ili dva čoveka, pa da kažeš evo ovi su dobri, da damo ove, za ove ruku i tako dalje. I onda ili sam ja te
težak namčor kome ništa ne valja, razumeš, što je moguće u godinama se to dešava, ili stvarno ovdje po meni zdravih snaga nema, čak jednog momenta, evo koliko od ove devojke, kad pomisliš u jednom momentu, e, vidi ova kako lepo priča i vidiš ovaj koji je ludak, kad okrenu, pazi da mi trebamo da idemo zajedno, kaže, svi da idemo zajedno sa ovima da marširamo. Tako da, kažem ti ovo što se mi poslao ova dva pedera, što je najgore, pazi, mi smo došli u tu situaciju da nas to čak preterano i ne iznenadi. E, to je, znači, mi smo u onom sistemu skuvane žabe. Mi smo toliko godina ovdje tiho kuvani na vatri, da čak i ovakav snimak koji bi trebao da zgrozi čoveka, pazi, da zgrozi čoveka, onda pomisli što uvidi, ali se uvatiše ovi baš u centru grada. Znači, već ti to onako je pripremljeno da to i nije nešto, ne znam koliko, nenormalno. Tako da, eto, to mi je razmišljanje, da završim s tim, pa oduzio sam, nije sad problem u tome što imamo tako neke skandalozne momente koji nam se pojavljaju, neće ovo zadnje da bude, nemoj da se nadaš postavi pendera, ko zna šta ćemo još da vidimo u vremenu koji nam predstoji i od ko zna koga i šta još, ali je meni veća tragedija da osude takih događaja nema. Nema, čak se to prećutkuje, pazi, prećutkuje i zatrpa se. Ja sam danas, čoveče, video ovo što bi se reklo možeš i da isečeš. Ja sam u današnjim vestima na brzinu video i to na sajtu zvaničnom Srpske pravoslavne crkve SPCRS, znači druga vest od Ozgo je da je u Vranju svečano obeleženo 30 godina od kad je vladika Pahomije. Uz veliku svečanost, znači obeležili smo Pahomiju 30 godina vladičanstva čoveku. E sad, pazi, ja sam pročitao davno neki tekst, čak sam ga i na radiju čitao, događaj iz 1800 i neke, da je u nekom selu, ja mislim okolina Jagodine ili negde, da je bio pop koji je, kako bi rekao, dok su ljudi bili na njivama, on je njihove žene obilazio i to, po tome je bio poznat i onda ovi seljaci provalili i rekli mu nemoj ovo da radiš, on je nastavio i onda su ga seljaci uhvatili i ocekli mu jaja ili ti testis. To je bilo negde, znači, pre jedno 150 godina. I onaj koji je izneo taj tekst, sećam se, on je to izneo iz nekih novina, znači stvarni događaj, nije ga on izmislio, i onda je komentar tog što je objavio to bio, evo kako su se Srbi nekada u ona vremena obračunavali sa nemoralom, ne samo kod sveštenika, nego gdje god padne. I znači sada naša sveta crkva Srpska pravoslavna pravi 30 godina svečanosti uz fanfare i trube i uz litije i tako dalje čoveku koje su trebali u najmanju ruku da odseku muda, ako ne i da ga obese o neko drva. Ako mene pitaš za ono što je on radio, on je trebao da bude obešen o drvo kao primjer, onako da visi i da ga ne skidaju dok ne istroji. A ako je neko pratio taj slučaj. I to ti je primjer jedan još od Ozgo, razumeš, da smo mi sa tim nemoralom, nije problem što se ti događaji nemoralni dešavaju, nego što nam se to prolazi ko ništa. I to nam prolazi, evo ti sada prođe i Pahomije i još ga proslavi smo, pazi. Znači problem je što mi kao društvo ne reagujemo ko oni seljaci iz Jagodine pre 150 godina, znači mnogo smo se promenili, mnogo smo se promenili i trebali bi, ne znam, nas dvojica ili ne znam šta, vidim da ima ovo udruženje sada koje je jedna od organizatora
litija koje je sebi nazvao kao zaštitnik porodice i tako dalje. Ovdje bi trebalo da se napravi bar neko ozbiljno udruženje koje bi trebalo da bude zaštitnik porodice, zaštitnik tradicije, zaštitnik tih tradicionalnih vrednosti moralnih, da to, ako ne možemo to da baš vratimo, ali bar malo da zaustavimo ovo sve što se dešava. Tu ima mnogo pametnih ljudi, ima profesora, doktora koji mnogo bolje mogu nego ja i ti kako ćemo tačno i da to kažu, ali ajde iz te naše tradicije koje smo imali, da ko aboriđani, da probamo da se ne menjamo toliko i da ne idemo u ova sva sablazani u koje smo ušli. Eto, toliko sam teo da kažem, ne više ne mogu. Vidi, nije da nemamo, imamo mi tih udruženja, ja ih znam nekoliko. Znaš li tu problem? Problem je da priča o tome što kada ta udruženja dostignu određenu, da ga kažemo, brojnost, koliko gotovo bilo, nisu to hiljade članova, oni obično budu usisani u neki veći sistem, najčešće to je SNS. Tako ja znam neke od tih udruženja, ne pričam o ovima, ali kažem, neke od tih udruženja koje su se nekad borila za tradiciju, za tradicionalne vrednosti i tako dalje, koje su ukazala prilika da se prodaje, što ti kaže, za jedan poslanički mandat u nekoj gradskoj skupštini ili tako negde, sa velikim zadovoljstvom to uradi. To je jedno. Ja moram da, samo iskomentarište, meni je simpatično ovaj Nemad što je pričao to učiticima da je živeo, u stvari sad živi. On je prvo se hvalio da je krenuo u ljubavnu vezu sa mužekom Vučeka, da je on bio, da je bio tako, i on se bio sam srećan tamo sa osmehom na licu kako je opštio sa njime i kako ga je ovaj zadovoljavao. A onda je, kaže, jednostavno sada živim sa Kerošom, nemačkog vučara, i eto, on našao je mir i spokoj i on bolje može da opšti sa životinjama nego što opšti sa ljudima. I ono što je meni bilo zanimljivo u cijeloj priči, vidiš, on je krenuo kao gej, znači u vezu sa tim Kerom, a opet je na kraju ipak ispao straight i sad živi sa Kerušom. Naravno, to nesretno kuće je slikano, vidi se na Keru da je to ostavljeni Ker, tako da mene samo zanima gdje su sada svi oni koji štite prava životinja, koji štite životinje, koji, ne znam, prave probleme ako gazda, ne znam, ne hrani dobro ili ne znam, nešto ne postupa. Gdje su da zaštite te životinje u tim odnosima? Ali ono, sljedeće pitanje koje meni je zanimljivo, to je, ti si pratio, pa svi smo zapravo pratili jednu divnu izjavu naše guvernerske gospođe Jorgovanke, kad su je pitali zašto je poskupio krompir, tako. Gde je ona izjavila da je krompir poskupio zato što se povećala potrošnja sada na svadbama. Ja sam nešto razmišljao, ja bih volio da gledalci u komentarima to ostave. Ja ne mogu da se setim mnogo svadba, bio sam na dosta svadba, ali ne mogu da se setim da sam ja nešto, da se na svadbama služi krompir. To je sad jedino malo po restoranima, kada se služi, ne znam, onaj pekarski prilog, obično ti znaš na našim svadbama kada dođe pečenje, tako posle sarmi svega ono, kada dođe pečenje, ispečenje ili salata, mislim, niko ne služi krompir. E sad, šta mene zanima, da li se potrošnja krompira na svadbama povećala zato što smo ekonomski tigari, toliko smo siromašili da više ne možemo da pečemo prasiće, jagnjiće i jareće, nego moramo gostima umjesto mesa da služimo krompire, ili je prosto smo promenili naviku ishrane pa sad više nema ono, ne znam, sezonska salata i pečenje, nego smo počeli da bi uštedili valjda na lebu, tako, pošto neće biti ni hleba, onda smo počeli da guramo krompir. Pa dobro, ja bih ti odgovorio da nije to baš, Jorgovanka je prvo doktor, ako nisi znao, i ti kažeš doktor Tabaković, jer je ona u Sremskoj Kamenici doktorirala i to na istom univerzitetu da je magistar Tomislav Nikolić, tako da imaš malo i poštovanja prema nekim titulama. Znači, doktorka Jorgovanka nije, ako ćemo tačno, ni prva ni zadnja koji tako narodu prodaje bele bubrige. To se i ranije dešavalo, pa onda je, sećam se, tu je čuven onaj aforizam pokojnog Duška Radovića koji je rekao: koliko me iznervira poskupljenje, toliko me zasmeje objašnjenje. Ali ovo, kod Jorgovanke, po meni je tu više, bilo je mnogo komentara
na tu temu, čak i neke su, kolumne su neke napisane na tu temu i tu je uglavnom sada iz tog njenog objašnjenja je najveći, kako bi rekao, poruka, evo kako ovi političari, zašto oni nas, da izmeniš koliko nas nisko drže, koliko nas nisko drže, da mi trebamo da poverimo da je krompir duplo skuplji ove godine nego prošle, zato što ima sad više svadba, jer nema korone, pa se pojede krompir na svadbama. To, na šta, to je stvarno onako da uđe u neke anale najglupih objašnjenja za nešto. Verovatno bi tu Jorgovanka pobedila, ali opet je žalosno da tako nešto kaže guverner ili guverner kao u ovom slučaju jedne države, a to ti je u drugim državama otprilike mesto na koje se stavljaju čak najveći stručnjaci, najveći intelektualci, obično na to mesto guvernera i ne dolazi politička ličnost, nego dolazi kako bi rekao, neko ko se u to razume, znači ekspert. Ali to i to pokazuje, mislim, koliko smo mi imamo mi toliko nekih događaja koje nam se svakodnevno događaju, mali događaji koji pokazuju, koji kao neki vrh ledenog brega pokazuju malo, a u stvari ispod toga je ona ogromna santa. I tako, meni je ta izjava čak bila, da ti kažem, i smešna. Što je zanimljivo, nije me čak to ni iznerviralo. Eto, da toliko to o tome kažemo. I ja idem da se pohvalim u nedelju na obeležavanje 200 godine crkve Uspenja Presvete Bogorodice u srce Šumadije, u rodno mesto Miloša Velikog u Dobrinju. Tamo mu je i bit ću tamo gost na toj proslavi i onda nadam se da će biti tamo zanimljivo i lepo, pa da onda nešto i snimim za kanal, a nešto da ispričam kad dođem sljedeći put, jer ipak to lep jedan jubilej 200 godina crkve koje je sazidao veliki Miloš Obrenović. Eto sada kada u ovim vremenima, ja sad ne bi se tu gurao, znaš da sad ja se razumem u sve, nego se čak razumem u vrlo malo stvari, ali kada slušaš ove istoričare i ljude koji se u istoriju dobro razumeju, to ozbiljne istoričare, ne ove Happy Pink, i kad bi među njima, znači među stručnjacima, pravio neku anketu ko je najmudriji i najbolji srpski vladar koga smo ikada imali, onda bi tu najverovatnije Miloš pobedio u toj anketi među stručnjacima koji svi smatraju da je on preuzeo državu u onom momentu i da je u stvari najbolje što je mogao da uradi pod onim uslovima u kojem je bio i uradio. Sad ne znam koliko ste, da ne idemo sad u raspravu da ti kaži da to nije tako, pa da produžem još emisiju za sat vremena, ali u svakom slučaju da ti kažem da sam ja počastvovan što ću da budem tamo i nadam se da ću da prenesem nešto lepo sa tog događaja, da prekinemo lanac tih nekih negativnih komentara bar sa nekom tako lepom vešću. Koja je količina krompira upotrebljena na toj proslavi? Pa i to ću da provešću, to je koji svadba, pa verovatno možemo da uporedimo. Ja bih te samo ispravio jedne stvari. Miloš zapravo jeste najveći vladar, ali moderne Srbije, a imali smo mi velike vladare i u srednjem veku. Ne, računam od kad smo od kad smo Karađorđe pa na ovamo u ovoj savremenoj istoriji, izvini. Prva tri mesta nesumnjivo pripadaju Obrenovićima, tako da to prosto se ne dovodi u pitanje. Slažem se, međutim, naša istorija, mi smo malo pričali o tome i bavit ćemo se, sad imamo tu distorziju istorije gde se Obrenovići ponovo zatrpavaju, ne znam, posipaju pepelom goriju stranu, gde se priča, ne znam, koje kakve laže, da jednostavno engleski špijuni i domaći izdenici, ološ koji radi za pare ili za slavu, nebitno, neću da ulazim u to.
sada to sve pljuje, ne znam, od jednog od najvećih vladara kao što je kralj Milan, koji je stvorio modernu srpsku državu i vojsku i modernizovao Srbiju, odlično odigrao u uslovima u kojima je mogao da odigra, jednostavno prave ga za neku budaletinu, šolera, izdajnika, pijandru i tako dalje, sve ono što on čovjek nije bio, i će da nesretni čovjek koji je se našao na tronu Srbije i umro je dosta mlad. Tako da, zato kažem, nisam siguran da bi se većina složila, većina onih koji iskreno i koji zaista prihoće da pričaju svi, podržali bi tvoj stav, ali u svakom slučaju lepo je otići. I da podsjetimo još da Miloš je za vreme svoje vladavine obnovio sve manastire Moravske škole. Eto, taj takozvani nepismeni Miloš, on je znao koje manastire treba obnavljati i mnogo pare je ulagao to u zidanje hramova, u zidanje obnavljanje hramova, u to da se dovede naš arhijepiskop, da smenimo Grke, da naša deca zauzmu i naši ljudi da zauzmu rukovodeći položaj u Srbiji, jer tada su vladali stranci, to da se ne zaboravi, jel? Tako da Miloš je zaista bio pravi i to je bila jedina prava nacionalna dinastija koju smo imali ovde u Srbiji. I dobro, bila je još jedna dole u Crnoj Gori, ali to je srpska teritorija, to su Petrović Njeguš, a posle dolaze ovi samo proklamovani Karđorđević, ali to je neka druga priča. Ali vidi, imaš jedna lepa pričica, ovo što sam pričao na primjeru tvog ovog drugara koji je došao, eto da malo uvedrimo teme. Mi smo toliki tigar, znači koliko smo se razvili da mi više nemamo proizvodnju, ali tako, ti si mi naveo primjer čovjeka koji je došao sad u Srbiju, i koji je to da se skući, jel tako, da kupi, ne znam, nameštaj i tako dalje. Šta se desilo s tim? Šta si primetio iz te priče? Vrlo zanimljivo, meni se jako dopao. Pa, znaš šta, ja, ajde sad da ne odužimo, ali zanimljivo je da je taj čovjek ekonomista po svojoj profesiji i radio je kao ekonomista i u Australiji. I inače je onako voleo, kako bi rekao, tu svoju ekonomiju, ne da je radio na silu i čak onako pratio, na primjer, na ovim YouTube-ovima izlaganja čuvenih ekonomista, pratio te novine i čak, da ti iskreno kažem, ponekad malo i mene davio sa tom ekonomijom, ali nije bio ni toliko dosadan. Znači, to je njegov, što bi se reklo, background, znači da je ozbiljan ekonomista. I onda kad je on došao ovde i kad je nakupovo za svoju kuću, ja sam ti to pričao, kupio od frižidera, televizora, noževa, viljuška, lonca, tepih, razumeš, kupio sebi odelo, kupio neke džempere, on je, pošto je došao bez ičega, došao samo sa karticom, kako bi rekao, s parama i sa mobilnim telefonom u redu, i onda je napunio tu taj svoj stan svime. I onda je kad me zvao goste, onda mi onako pogleda me i kaže, vidiš kako sam sve kupio, pokaže mi šta je sve kupio, pokaže orman sve, pokaže kuhinju i kaže, imaj na umu, od svega ovoga ništa i apsolutno ništa i ni jedan detalj, ni jedno parče nije napravljeno u zemlji Srbiji. Ni jedno. Apsolutno ništa. Ni kašika, ni čarape koje je kupio, ni patike, ni košulja, ni ne daj Bože televizor, jer tako to i nemamo. I onda je on mene podsjetio, pazi, pre 50 godina, na primjer, u ovoj istoj zemlji, koja je tad bila, jel tako, Jugoslavije, kod omrznutog, jel tako, Broza, da smo mi u toj zemlji, da je tad došao, on bi kupio frižider Obo Cetinje ili Gorenje, kupio bi televizor Ej Niš koji je bio odličan, razumeš, u boji, nameštaj bi kupio od Simpa ili ne znam koga je bilo, koliko hoćeš, kupio bi košulje iz rudnika iz Gornjeg Milanovca i cipele od Koštane, otišao bi u robnu kuću da se obuče odlično, tepih bi kupio iz Ivanjice koje je pravio tepih, on bi sve te stvari, on i bilo bi potpuno kontra, pa bilo bi potpuno kontra da on u stanu tom celom ne bi imao ni jedan strani proizvod. Zamisli tu promenu. Pazi, od toga da imaš sve domaće do toga da nemaš ništa što je domaće. I on je meni to, ja to da ti iskreno kažem, ne bi mi palo na pamet da tako nešto zaključi među on to. I onda on meni kao ekonomista kaže da on ne može da shvati da zemlja koja ništa ne proizvodi uopšte može da egzistira.
uopšte može da postoji, razumeš, ako ništa ti svoje nemaš. Druga stvar je, to pokazuje, s druge strane, ako gledamo, što bi se reklo, geopolitički, koliko smo mi apsolutno zavisni od sveta. Apsolutno smo zavisni od sveta, znači ako njih nema, ako bi se desilo, ne daj Bože, neki ratovi, a što nije nemoguće u ovim vremenima uopšte, i ako bi bile neke sankcije, mi nemamo struje dovoljno, čoveče, izvozili je, bili izvoznici struje, sad je nemamo dovoljno. I onda smo stvarno, i on mene ovako ozbiljno pita, pa kako uopšte, kaže, ovo sve funkcioniše. Ja naravno nisam znao da mu odgovorim na to pitanje, to treba odgovori neki ekonomista, neki pametniji od mene, ali evo, hoću da ti kažem, zanimljivo je to neko njegovo zapažanje, ali ja sam to primetio, ja sam tebi pričao, jasno što sam se ovdje iznenadio, to ranije nije bilo, ja pozivam i naše slušaoce nekada kad odu u samoposlugu, pa kad kupe keks, grisine, čips, onaj sok neki i tako dalje, pogledajte, molim vas, na poleđini odakle je taj proizvod. I onda ćeš da vidiš da srpski tu su proizvodi jako retki. Imaš keksove iz Poljske, iz Turske, iz Hrvatske, koliko god hoćeš, Slovenija. Ajvar imaš hrvatski, ali vrlo je zanimljivo da to trebaš da tražiš. Oni su namjerno to napravili, znaš, onim sitnim slovima, ko za recept, razumeš, da ne možeš da vidiš ništa i onda se izbuljiš i onda vidiš Kroacija, cesta, ta i ta, Osijek, da je odatle stigao kefir. Razumeš? I onda kad vidiš ti to stvarno šta nam napraviš, a što je najgore, pazi, ono kad pomisliš dobro, ajde, i ti preteruješ, a mi imamo mi nešto naše, to je na primjer voda Rosa ili ne znam šta, e, pazi, taj izvor smo mi prodali, te smo pare već skrkali i potrošili u penzije i naravno 50% u džepove funkcionera ili ne znam kojih. I znači, zamisli sad ovo, koliko ja recim, ako nisam u pravu, znači ovdje dođe Amerikanac i uzme izvor i onda tu vodu pakuje i prodaje nam da pijemo našu rođenu vodu. S druge strane, pazi, ja sam pročitao vest, pa trljaš oči kad znaš kako je bilo kod druga Tita. Ja sam tebi pričao kod druga Tita da je svaki kilogram od 100.000 tona bakra bio prerađen u Srbiji, u Sevojnu ili u Svetozarevu. Svaki kilogram. Od zlata smo imali tamo onu u Majdanpeku koji su imali zlato i tako dalje. I skoro je bila vest, pazi, to se hvali predsjednik ili Jorgovanka, neko od njih dvoje, kako smo mi kupili od Kineza zlata, na primjer, pošto smo kao skupili lovu, pa kupujemo zlato i kupili smo ne znam koliko, ajde, zlata od Kineza, zlata koje je iskopano u Boru. Znači, mi kupujemo svoje zlato od Kineza. Pa to je stvarno gdje smo došli. Gdje smo došli? I opet se ja pitam da li u ovoj zemlji u ono vreme treba neko pametnije da mi odgovori. Pa mi smo ipak u ono vreme napravili Beograd i da nije bilo puteva i Beograd, Niš je bio napravljen put i do Novog Sada je neki put bio. Mi smo gradili po celoj Evropi, naši građevinari napravili najveću hidrocentralu u Africi, tamo pravili smo šta smo sve pravili po Iraku, tamo Libiji, ovo ono, sad mi između dva sela dolaze Azerbejdžanci da nam naprave put. Azerbejdžanci koji sad prave put, prave nam put, znači mi put ne znamo da napravimo. Ne znamo da napravimo, ja sam tebi rekao, meni je šok bio kad sam sa sinom mojim bio u Gornjoj Trepči, selu koje iz koga se, pazi, selo je malo ovako u brdu, ti sa sela možeš da vidiš svetla Čačka. Znači to je od Čačka jedno, aj sad nemam osjećaj, do 10 km, ali kažem ti, sa visine vide se onako svetla Čačka. I tamo ima jedna prodavnica, zove se Proleter, ostao iz ranijih mešovite robe. I moj sin ode tamo i uzme neki čips ga da jede, ovaj od krompira koji nedostaje.
I da, meni, ja vidim da je čips odvratan, pazi, odvratan. I kažem, daj da im bro, dakle ti je taj čips, pogledam, Kroacija je. U, pored Čačka, pazi, koje je nama, kako bih rekao, metropola čipsa koji se tamo pravio pre 30 godina i sad se pravi, koji je odličan, ako ćemo tačno... Oni, ti nam odi sad si najbolji. Jeste, pazi, i mi sada u selu, pored Čačka, prodajemo hrvatski čips. Pa to je zajebavanje, to je, kako bih ti rekao, ironija. Jedna ironija strašna. Eto. U svakom slučaju, poruka za naše slušalce i gledalce, a to je, kada kupite hleb, pogledajte dobro, razmislite da li ste kupili hrvatski, srpski, ili možda čak hleb koji dolazi smrznut iz Poljske. Razmišljamo o tome da stvarno probamo da kupujemo domaće, mada i to što ti kažeš, većina fabrika. Ono što je meni zanimljivo, to je da kad si spomenuo ajvar, Podravkin ajvar je mnogo jeftiniji nego naš domaći ajvar. A to opet govori o onoj temi koju smo pričali u jednoj prošloj emisiji, a to je da naš agrar i naše selo se potpuno propaštava. Nemojmo da zaboravimo, 90. godina smo mogli da preživimo one stravične sankcije zato što je naše selo još bilo koliko toliko jako. Sada je selo desetkovano, znači bukvalno desetkovano, i ja se plašim da vremena koje dolaze, ne znam, neće biti tako prijatno. Onda je bilo gadno, kad smo, opet kažem, imali mnogo jače selo, mnogo jaču državu, ozbiljniju državu, a kako bi sada bilo, ne do Bog, da se to desi.